Međutim, kao i sa proglašenjem okupacije, to je sam po sebi dobar čin. Kao da zasadiš drvo u pustinji. Ali nije dovoljan. Ali ja ne verujem što se tiče Vučića, pre će biti drvo u pustinji, rascvetano, samo, nego što će Vučić učiniti prvi potez u prilog srpskog naroda po pitanju Kosova i Metohije ili ovo u vezi BRICS-a. Ali ako me demantuje, ne bi bilo loše za nas, ali čuda se dešavaju, ali retko, jer on je kontrolisan, što pokazuje dosadašnje iskustvo. Da li se on može otrgnuti, nama jedino što je bitno, da se promeni ta politika. Da li će se ona promeniti na taj način kao u slučaju kralja Milana, koji imao takav pritisak posle Timočke bune i posle poraza u kvazi ratu sa Bugarskom. To je stvarno izmišljeni rat. Mi nismo ni učestvovali, to Austro-Ugarska nas naterala da napadnemo Bugare u trenutku kad su se oni oslobađali od Turaka potpuno, što je jedan mučki čin, moram da kažem, kao istorij, ne vidim nikakvu razlog za to. E sad, onda je on u tim poslednjim trenucima malo se prevrnuo pa je dao taj ustav po belgijskom modelu. Da, i abdicirao. Da li je moguće da od Vučića očekujemo da uradimo pritisak, pa da on u tom produžetku vremena, kad mu ističe vreme vlasti, pa je, pada, ali još nije sišao, uradi neku dobru ili kooperativnu stvar, sumnjam se ako ga ne nateram. Tako da nama preostaje da objedinimo se u jednom širem frontu oko ključnih stvari, a to je protiv briselskog sporazuma i ohridskog aneksa, Scholz-Macronovog plana i svega toga. Drugo, protiv toga da je počinjen TZV u Srebrenici. I ono što je veoma važno, ja bih lično stavio tačku, da se preispita imovina svih ljudi stečena u ovom periodu, naročito ko je bio na nekom položaju.